Dobar vam dan. Danas šta radimo? Danas pa UTH 17 mapa naravno. Ursus 12-24 i priklica za bale puna stablima za prodaju. Idemo sada, volan sam stavio ovde da bude malo drugačije, da promenimo, da se više vidi u facecamu. Tako da, čekaj, ajmo ovako. E. Dobro. Sad ćemo onda skrenemo, odnosno pokušat ćemo da skrenemo, a vidit ćemo da li ćemo da skrenemo. Ok, uspeo sam. E sad, ja ću da se spustim ovde nekako. Au, nisam to hteo. Odlazi sam. Dobre. Ipak uspeva nekako da se okrene. Treba ćemo da siđemo, mislim treba ćemo. Pokušat ću da siđem ovde gde je mnogo lakše. E sad, to bi bilo ovde negde. Kako sam sad u drvo udario, brate? Nemam utisak koliko je dugačka prikolica. Ali dobro, ajde pokušat ćemo ovde. Nećemo da idemo na onaj duži put, zato što mnogo je široka prikolica kada pogledate, znači, i vidite, bukvalno, vidite o čemu pričam. Ajmo još jedan put i mislim da ću da probam, mislim pokušat ću da prođem, ne uspevam ni ovaj put. Sad ćemo da vidimo. Evo ga, uspeo sam. E sad ovdje imamo kamen, pa imamo škorpiona na putu, prvo ćemo njega da sklonimo. Znači ovde nam je sad lagano, otprilike, bar bi tako trebalo, jedino ovaj kamen možda predstavlja neki problem. Ali ne bi trebalo. A da smo išli onim drugim putem, to bi bilo mnogo, mnogo gore. Prosto, mislim da ne bi uspeo to da odradim. Sekao bi stablo, zato što su mnogo, mnogo je široka ovako naređena prikolica, tako da jebi ga. Ništa, mi ćemo sad ovde polako. Koliko možemo polako, zato što dosta gura. Sad sam previše. Jak je ovaj Zetor. U stvari nije Zetor, nego i Ursus. Zetor je onaj Jukin i njega sam ubacio, tako da i njega ćemo verovatno uskoro da koristimo. Tako da znate. Kada budem streamovao, verovatno. Tako da to će biti zanimljivo. Mada oni su slični. To znate i sami. E, ovdje sam se provukao, ali udario sam sad u kamen. Tu sam znao da će da imam probleme. I imam ih upravo. Ali hoću se provučem nekako, a da ne kratim stabla. Ipak morat ću da skratim, sad ne mogu ni napred ni nazad više. Ajde, zakači to bre. E tako. Ajde sad ovdje pocimaj nekako. Ne, mora da se seče. Neću više da gubim vreme na pokušaje. Op, op, op.
Ovo je možda pravo mesto za screenshot. Ili ipak nije. Ipak je pravo mesto da se zaglaviš, brate. Šta se zaglavilo, ja ne znam, brate, ovo blato neko bezvezno. Ništa, probat ćemo sa traktor onaj internacional da malo izdignemo zadnji kraj i onda da pokušamo. E, dobro. Op, op. Kao što vidite, bukvalno je utonuo za onji kraj. Dosta tu ima ovaj stabala. Uspeo sam samo da izdignem traktor, ništa drugo. I malo prikolicu. Ali ajde vidimo, možda to i uspe. Jebi ga, brate. Sad samo prednji, ako povuku, ako ne povuku, onda sam tu ostao. Evo ga. Ajde još malo, brate. Zašto nećeš, koji ti moj? Ovo blato nije nikakvo, brate, blašenica je mnogo bolje mogao da ovo da odradi. Znači, to ću uvek da kažem i to sam rekao i njemu, znači, ali on njega baš boli ovo. Tako da, mogu je on to mnogo bolje, ali sad ćemo opet na volan. Gde sam sad zakačio, brate? Mnogo je širok teret, mada zbog toga je i poseban ovaj klip. I bukvalno potrošili smo mnogo više vremena, ali dovukli smo dosta više ovaj stabala i odradili veliki posao. Ajmo ovdje malo da grebemo gore. Evo ga, to već uspeva. Super. Ajmo sad ovdje da vidimo kako ćemo da prođemo. Ako možemo uopšte. Ja ću da gledam da idem što šire, odnosno da mogu lepo da prođem nigdje da ne zakačim. Ovdje mogu preko ovog grmlja. To znam. Ovdje idemo malo sporije, da vidimo da li će da zakači, hoće. Ipak treba još da se pusti, zaboravio sam da mi je na ovu stranu. Ja sam išao nekako simetrično sa obe strane, ali se tu nekako sve se ovo nakrivilo na jednu stranu i pravi problem kada se prolazi. Gde sam sad zakačio, brate moj? Vidi ovo. Gledaj ga. Kako si tu mogao tako? Bravo, bre. Ma idemo. Ajmo sad i ovdje. Dam, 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 bam, dam, bam. Valjda sam ga posekao. Kako nisam? Kako nisam? A meni to jasno nije, brate.
Daj ni seri, kako sad tako, bre? Pa sad ću ja na drugi način da prođem, ne moram ja ovdje, brate. Tako. Šta ja tu da se zajebavam, brat? Pa nisam ja bles. Idem ja ovako. Neće oni meni da kažu gdje ću ja da vozim. Ja mogu da vozim i po livadi, šta ima veze. Pa jest, šta tu oni meni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ajmo sad ovo da prodamo. Biće zabavno da se vidi koliko smo para zaradili. Znači 170.000, a vidjet ćemo sada kada budem prodao sve ovo. Kako ću uopšte da prodam, to ne znam. Ovdje već ne mogu ni da prođem skoro. Tako da je. Jebi ga, morat ćemo sa puta. Ovdje je šire, tako da gledat ću ovako da uđem. U rikverc. Ajmo na volan sad. Šta je bravo? Evo ga. Okej. Ajde, beži tamo. Ajde. Sad se ovaj nasadio ovdje. Ja gledam što neće da krene, on se nasadio on ovdje, vrat. Ja ne vjerujem da se ovoliko lako nasadi na ovaj sneg. To je ludilo. Znači, ne nasadi se priklica, nasadi se traktor, dosta je nizak, tako da to mu malo ometa. 50.000 evra, brate. Čekaj, pa dobro, skoro 50.000 evra, ali ono, baš dobra tura, zanimljivo. I mogu reći da nismo napravili screenshot, ali sam napravio ja jedan pre nego što sam ovaj krenuo da pravim klip, tako da ćemo bukvalno da postavimo taj ili recimo ovaj screenshot. Evo ga, bam, save, i to je to. Hvala vam što ste gledali ovaj klip, nadam se da smo uživali svi zajedno. Znači, ja jesam, ne znam za vas. Toliko od mene. Veliki pozdrav i čao se.